Svi hrle svakoga dana, blizu Golupca, jedna rajska strana, gde bukova šuma mirom diše, mnogo naroda, a nikada tiše. Svi ljudi sa milion mana, mnogo problema na srcu rana, traže od Boga malo, malo mira, blagoslove tamo. Oj, tumane svetiljko svetla, što svetliš dan i noć, pomozi nam kad si tako lepa, da nas čuje, dragi Bog. Pesma koju sam napisao i otpevao, ali sad sam izrecitovao ovde, na svetom tlu. Sad, kada ulazimo da se poklonimo svetim moštima.